interesantno, znaš. Elem, ajmo da radimo. Došli su nam tetke za... A brate mali, kad se setio Burazeru, jao, brate. Kad je rekao, ono, kaže, pa to je kao, Miki, ovaj ko ti jebote, što mu roditelji ne igraju bingo? A da, Buraz, pa kao. Bingo? Deda bre, deda. Pa njemu roditelji idiote. Pa deda Mikiju bre. A ovo malom idiote! Dobro bre, brate. Jebem te kako si glup neka. Hello, vodi me sam. Hello. Izvinite, prebacili. Ne, ja slušam ovo, te ne verujem. Brate, slušaj kako riba priča, prekrivila se. Hello, vodi me sa mnom na Mikonos. A ide na Mikonos, ja se pitam kojim dobrom ide na Mikonos. Ovo mi je jedini vlog sa Mikonosa, zato što narednih 7 dana mi je bilo toliko dobro da ja nisam stigla da snimam. Ja mislim da samo njih dve drugarice idu na Mikonos, ono same skroz. Našli smo se oko 8 ujutro na aerodromu, ali svi smo bili toliko uzbuđeni zbog ovog puta, tako da niko nije ni bio Nismo bili toliko uzbuđeni zbog ovog puta. Nijete, jer ti mi uzbuđeni ovog puta. Previše. Imali Čekaj, brate, zaboravio sam nešto da uradim, brate, laj. Čekajte, ljudi, jebote, kako bre ljudi se ne sete bre? Ja se setio, nešto treba da uradim. Treba da imam neku čestitku za rođendan, jebote, zaboravim uvek. Elem. Imali smo presjedanje u Beču, par sati i ja sam međuvremenu na aerodromu pojela sve što sam našla. Ovdje jedem neku acai činiju predobro. Meni je bilo preslatko što smo se slično obukle kao bijele majčice i džins dole. Džins i majčice, jau, kako top! Koji styling, oh my god, znači ljudi ono, džins dole, gore majčice, ludila, oh my god, oh. Oh my god. I ovo je jedan od najlepših pogleda iz aviona. Kako pogled. Pa ovo je sigurno top 10 pogleda, brate, na svetu, a ne u Grčkoj, evo. Bilo preslatko što smo se slično obukle kao bijele majčice. Oj, ljudi, ovaj pogled. Malo mi je ovaj, ono, tu, na tom nekom nivou, Buraz, boleštine. Kakav horizont, ajde, brate, gled, vidi ti te nijanse boje. Jebot. I ovo je jedan od najlepših pogleda iz aviona. Ubrek, što pogled. Jel vidiš, halo, jel vidiš ovdje, znaš ono, vidi ovdje. Da. To ona kuća na ćošku. Na ćošku, bravo. Koje je savršeno. Čekao nas je vozač kad smo stigli. Ma naravno da ih je čekao vozač, pa nisam ni mislio da će taksijem da se voze. Čekao ih je vozač, pitam se kod koga idu, vratu kod drugarice neke. I odmah smo naručili da jedemo i opremili se. Bili smo iscrpljeni od puta, tako da smo samo proveli prvu noć u kući. Dobro. Mislite da su bile same u kući? Dobro. Dobro. Respekt. Dobro. Ljudi, a pogled ovdje, ludila. Bret. Gledajte Sajnu, brate. Respekt, brate. Gledaj kakav je bio debeljko Sajna, svi ga se sećate, brate, kad su igrali LOL, ono, pre 100 godina. Vidi kakav je bio debeljko i onda pogledaš tebra ovdje desno, mašinerija. Brate, Sajna, respekt. I to, verovali ili ne, prirodan skroz. Ja sam ga baš pitao jel uzima nešto, pričao sam s njim, brate, ništa nije uzimao, tebra, nikakvu hemiju, ništa. Tako da, respekt, brate, za Sajnu, brate, objasnio par stvari. Od mene W u chatu, brate. A, vidio, brate, šta kažeš? Kako je ocena? 8 od 10. A realno, brate, a sad ću ti pokažem pravu 10, brate. Gledaj. Ovo je prava 10. Da, sad ćeš malo 11.
Užas. Užas. A, bre, Trajko, dokle bre više, druže? 10, brate. Dobro više. Da, sad ćeš malo 11. A, bože. Respekt! Respekt, jebi ga, brate. Šta je tu? A, brate. Koja je najveća država na svijetu po površini? Amerika. Tko je A što neće, ovo je dobro pitanje, Buraz, jel šta, Rusija je najveća po površini? Pa da. Rusija. Jel? Jest. Zašto Amerika je stvarno ogromna, brate, ovo realno ni ne može da nije ni smešno, realno ono, može čovjek da pogreši. Dobar gest. Dobar gest. Ja sam ono kad je rekao, nisam ono bio u fazonu ha hi hi, nije, brate. svijetu po Država Afrika. Druže, slušaj, naći ću te i odvalit ću te od kurca, šta pričaš te, bra? Ne po populaciji, po površini. površini? Amerika. Ali Miki, respekt što si prvi ovde odgovorio, pokazao si muda, bravo! Hvala. W u četu za Mikija. Ko kviz brzi odgovori. Da. Tko je naslikao slavnu sliku Mona Lise? Naravno Picasso. Naravno Picasso je. A koliko je uveren bio, gledaj. Mona Lise. Naravno Picasso. Naravno. Koje godine je počeo Drugi svjetski rat? Od 1914. do 1918. Pa Miki, kako, Malo se brate? zajebo. Pomešaj. Miki! Ma nije, ba, sveže mu je sve u glavi i pobrdava. A Miki, jesi ti to mislio prvi svetski? Prvi. Prvi, jebote, namamio te da radite na foru. Koja država na svijetu ima na svijetu ima najviše stanovnika? Afrika. Evo ga, Afrika. Ne, Teora, Kropla objasnio par stvari. Alo, znate šta sam u fazonu? Miki, jel bi došao, brate, da ja napravim live, ovako kviz, ali da napravim sve full, onako da imaš taster, da se javiš, sve ono full, i nagrada bude, stavimo nagradu tipa 5000 evra, brate. Tamo da ti unesem i poklonove što sam ti dužan, brate. Poklonove, ne, poklonove ćeš da mi pošalješ, poslije ću ti ja da pošalješ poklonove. A, brate, a ovo ćemo, kad budem ja krenuo da live-ujem, kada da pravim jake live-ove, onda ćemo to da napravimo, brate, može? Respekt. Okej, u redu. Respekt. U redu. Ostavio me dečko jer ne može da podnese što gledam svaku noć presvajanje Back in Live, koji mi uspava bolje nego on. Nema veze, svako mi je trebalo više prostora u kretu da se otkiše. Ljudi, ja bih, recimo, da je neka druga situacija gde ne bih racionalno možda razmislio i prokomentarisao, možda bih rekao, a vidi ova kako ona to. Ali tebra, ako si ti nesiguran toliko da ne puštaš devojku da gleda baku praseta i da nisi dovoljan muškarac da uspavaš tvoju devojku bolje nego baka, znači ja ovdje kenjam i dernjam se, znači ako ti ne možeš da uspavaš bolje nego ja, ti si dečko retard, razumeš? Retard, jer ako ja urlam, ne može niko da spava pored mene, znači ti stvarno onda ko zna šta radi, brate, čovjek doveo orkestar, počeo da ono, ne zna šta radi, brate, na gajbi, da vežba bubnjeve na gajbi, da ova devojka ne može da spava, tako da, Pocahontas 9-3, respekt za Pocahontas 9-3. Ma da, brate, pa ja sad kažem, brate, samo dobre ribe mene prate. Pa nema te, bra, ono, to je to, brate, respekt. Ne, respekat. A zamisli te, brate, stvarno, bez zajebavanja, da si kao lik i kao u fazonu ne možeš gledaš baku. What the fuck, ono kao, to je baš onako cringe, baš si onako nesiguran ako si u tom fazonu. Pa jebote, ne drka pičku na mene, nego gleda, brate, kako trolujem, jebote, to je zanimljivo, ono, jel da? Golf je van serijski auto. Ko kaže da golf ne valja, ne znam kada se rodio. Boris, kraj priče. Da, to sam ja rekao, nije AI, nije IT, braćo. Nije IT. A što kaže, pa da stvarno misli tako, kupio bi ga i sebi, ne bi vozio BMW. Buraz, ovaj je nov ovde, braćo. Ovaj je nov ovde, a?
No. Ne znam, brate, pa nije ulica, burez, znaš. Tiana, Khadijah, Lenny Carvel, him, her, him, bodies! They're all dead. TP! Click. Klik! Brr! Burez. That's the same. I built this shit. Te bra, koja editčina, what the fuck? Me, brick by brick. Koji gaz, braćo, koji brat, koji brat, najjači, buraz, ne, double edit, ovo ozbiljan double edit, brate, respekt. Double za ovo ko ti poslu. A? Ja, Double za ovo ko ti poslu. Iskočilo je meni prema što ti meni poslao. Većina stvari koje meni pošljete, meni već iskočila, a? mora pustiš nešto sam poslao u Baka Live u chatu, brate. Baka live u chatu? Da, Šta si na pustio? Discordu. Šta je to? Mora pustiš, brate. Čoda guh i ljafi igraju Counter Strike. Su stavili sliku moje mame, brate. Ne zajebavaj, buraz. To je tvoja kjeva. Ovo je nešto naći. Šta je ovo? Tvoja kjeva. A ima još jedan. Tvoja kjeva. Ne moguće, ovo je nešto naći. Mama saja, buraz. Mislim, jedno bi majku svima je u pičku, ali smešno mnogo, brate. Kako vidi moju mamu, brate, rekao. Bože, znači. Kako random, ono, brate. Ja, bož. Let's hear it for the band of the year. Šta urlaš? Ož da ga, kaže, umiren, sad jedva diše kroz šugavi nos, sad moram još i u školu. Ož da ga ubacim i u nos kao kapi. Jaj, brate. A čekaj, što ona to kače kao da je nešto loše, a ona bila s tim likom i dopisivala se, pogledajte ovo, poruke od nje, još poruka od nje. Čekaj, ako je njoj problem što muškarac ovo piše, što ga nije samo iskolirala i otišla i rekla, druže, ti si seljak i otišla. Ne, nego verovatno lik ono ostavio našu bolju i kao, znaš, ajde da kao malo okačim da ga isprođevam. Lik bacio jaku foru. Ovo je nešto bih ja napisao, te vra. I skr, ono, double za brata. Ovo je recept za najbolje žurke. Devojke. Okej. Evo je recept za najbolje žurke, ovo Bole, nažalost nije tu da pogleda, brate, okej. Pogledaj komentare. Makar imam muda da napiše respekt, koji kralj, vi birate muškarice, ne biraju sebe. Kako smo došli do ovoga, buraz? Odakle bre ovo jebote? Brate, koje vreme, buraz? Kreće vlogmas, ljudi, za 2 meseca, spremite se. Ovo je recept za najbolje žurke. Devojke. Prilaziš devojkama na žurkama? Pa uglavnom se dešava da ne prilaze meni. Da, što je najjače, brate, pečurki prilaze, nego ne mogu da ga vide zbog maske. Ali, znaš, ono... Što sad imaš ti protiv mene, ne razumijem. Čemu pečurka sad, zašto? Čemu ja kažem da tebi prilaze, ne razumijem. Bukvalno sam rekao da ti prilaze devojke. Pa ne prilaze mi, brate, lažeš. Pa da, zvori se, ti se obleješ u gej barovima. Tako, One prilaze tebi i po čemu onda biraš koja je najbolja? Pa ona koja najbolje paše. Pa normal! Koja najbolje paše? Pa normal, buraz, pa ja nisam ni mislio da je nešto drugo. Znači, lake devojke, a ne dobre devojke, jel tako? Pa dobre devojke nisu česti gosti na takvim žurkama. Ja se... Ja, pa bukvalno, vrete, dolazi samo kuramele, lik ih ekspozovao sve. Na takvim žurkama. Ja se ne slažem sa tobom, tako da se vidimo u nedelju na Kada sanja žurci 28. da se uveriš u suprotno. Propustili smo žurku. Dogovoreno, drugari, drugarice, jau. To kao ono kad si pobjegao, kad smo se sreli u BG na vodi, ali si bio sam, pičkice mala. Buraz, kad se sljedeći put budemo vidjeli u Mega Jeep i ti budeš trebao posle toga da odeš da daš izjavu. Mislim, neće to biti odmah posle toga, treba će da prođe neko vrijeme da bi ti bio u stanje da daš izjavu. Ovim putem hoću se izvinim. Njemu, Baki, prasetu. Kao drugo, izvini. Brate, aura. Ljubavi, reci publici šta je baka. Baka je tata. Kako ih je pomnožio sa 0. Nećemo više bako i nećete.
Ovo su dobre mafijaške fore, moram ovo da zapamtim, buraz. Nećemo više bako. I nećete, buraz. Do jaja, brat. Let's hear it for Opet, let's hear it for the man of the year. Ja moram te, bra, znači kunan se, ja ću da izadim četove sa ribama i da krenem da kačim let's hear it for the girl of the year. Ono, ne razumeš, ono, četovi, ja čekam da ti, ono, poblajvam biljbija, buraz. Bukvalno. Zabrinjavajuće šta se dešava sa muškarcima. Evo, mnogo me zanima šta je napisao, brate. Aj slikaj u WC, to ti je minut, ma evo orma, hoću ga izdrkam, šta hoćeš druge da gledam, ne kontam. Pa, brate, šta je ovde problem? Pa čekaj, hoćete lojalne muškarce, a nećete da drkamo na vas. Pa čekaj, šta onda? Tebra, nećeš da mi se slikaš da izdrkam na tebe. Pa ću nađem, brate, na koga ću da izdrkam, brate. Pa šta? Šta je tvoje dupe tvoje svetlije u mraku, pa kao na samo na njega mogu da izdrkam, buraz, WTF, razumeš? Ne, nema šta, Tebra, lik je kratko jasno to napisao, a i da se razumemo jednu bitnu stvar. Tebra, nikad on njoj ne bi ovo napisao da ona njemu već nije slala neke takve slike, razumeš? Znači, on je samo napisao ono što je već očekivao, što je očekivao nje i što je ona već radila ranije. Jeste, znaš, sigurno ide ono kao konverzacija, šta radiš, evo ja na piću, prvi put ono se dopisuje, evo ja na piću sa drugaricama, ti, evo brati, izadio ga da ga malo šiljem, a idi do WC-a da se slikaš. Razumeš, ono, what the fuck, nije nego Tebra ribe i onda, znaš, kada im taj lik više ne odgovara ili kad ih otkači, one krenu da kače ove gluposti. A tada im je odgovaralo, znaš, kao, ma evo odma, a pre toga ono bulja, sise, pička, sve slikala, nije bio problem. Haha, Tebra, ste lud. To je isto, buraz, u vezi si. I Tebra, hoćeš da ti devojka popuši kurac. I ti kažeš, brate, popuši kurac. I ona kao, neću seljaku, ono kao, znaš, seljaku, nećeš, pa ima ko hoće, Tebra, to nije, ne tražim ja tebi, Tebra, da ideš da se gola na terazijama slikaš, nego da zadovoljiš, bre, svog muškarca, bre, pa nisam ja tražio, brate, od tebe ne znam šta je, evo te, ono te jebu četvorica, kapiraš? Mislim, to je ono što ljudi ne kontaju, da mora ta strast da postoji i potreba tvoje devojke i žene da te zadovolji, kao što ti treba da imaš potrebu da ti zadovoljiš svoju ženu. Ne može, Tebra, da funkcioniše veza ako nemate tu uzajemnu potrebu, znaš. A Dora Ilić, respekt, i dalje nije poslat iPhone da ne bude ono da je nešto, nego